Poštovani građani Republike Srbije, ovo je još jedno dnevno obraćanje naciji, poslanika Dosta je bilo. Veliki broj vas prati ove naše dnevne konferencije za medije otkako je protiv ustavu uvedeno vanredno stanje. 15. marta ove godine izvršen državni udar i nakon toga usledilo suspendovanje svih sloboda i prava građana, zatvaranje zdrave nacije u kućni pritvor i ovo iživljavanje nad građanima Republike Srbije. Veliki broj vas prati i prati ove naše konferencije za medije preko zvaničnog kanala Narodne skupštine, na društvenim mrežama, naravno, pošto u medijima ne možete da čujete ovo o čemu mi govorimo, medijima koji su mediji sa nacionalnim dosegom, odnosno i novine i elektronski mediji. Ova naša dnevna obraćanja govore o tome kako je u stvari u Srbiji srušena vladavina prava. Kad je prekršen ustav, sve maske su pale. 44 dana, cela opozicija, svi mediji, cela elita i sve institucije su gromoglasno ćutali. 242 poslanika su gromoglasno ćutali na kršenju ustava. Ustav je crvena linija za politiku. Ustav je crvena linija odbrane, slobode i prava građana. Ko ovo ne razume, ne razume šta je vladavina prava, ne razume šta su prava ljudi. Kroz ovu krizu, za koju je virus u stvari izgovor, odnosno paravan, u svetu celom su napadnuta prava ljudi, napadnuta sloboda ljudi, napadnuta demokratija. Sve više ljudi u svetu govori o tome, ista stvar se desila i u Srbiji, kao i svuda po svetu, samo još malo gore nego na drugim mestima. Po članu 106, stav 4 Ustava Republike Srbije, dan proglašenja vanrednog stanja, zaseda Skupština bez poziva. Tako da je posao svih narodnih poslanika bio odmah nakon proglašenja, u ovom slučaju protiv ustavnog proglašenja vanrednog stanja, da budu u Narodnoj skupštini. Oni poslanici koji nisu bili tu, ne zaslužuju ikada više da budu narodni poslanici. Ovo je vododelnica. Ovo je ona crvena linija koja odvaja one koji zaista se bore za interese građana, zaista se bore za vladavinu prava i drugi deo koji praktično sluša EU zvaničnike, prati politiku EU nema alternativu i na osnovu te politike u stvari definiše svoju politiku. DJB su suverenisti. Mi verujemo u demokratiju, u slobodu ljudi, u vladavinu prava, u ustav koji štiti interese svih građana. Šta su posledice ovog ludila na svetskom nivou, a i ludila koji je u stvari se odigrao u Srbiji? Posledice su pod jedan stvaranje Orvelovskog društva, društva kontrole nad ljudima, gde se ljudi boje vlast i gde vlast zatvara ljude u kućni pritvor i svakodnevno ih maltretira na različite načine. To je ono što je na sceni i ono protiv čega smo digli glas. Druga posledica je uništenje privrede. Izazvali su globalnu recesiju. Ta globalna recesija će imati ogromne posledice po celo čovečanstvo, između ostalog i na Srbiju. Neodgovornim zatvaranjem zdravih ljudi u kućni pritvor dobili smo recesiju i praktično uništenje domaće privrede. To ne možete da pročitate u medijima. To ne vidite u zvaničnim statistikama. Ali, poštovani građani, to vi znate na vašoj koži. Za sada je pre negde oko 200.000 ljudi u Srbiji izgubilo posao. Ne oni koji su zvanično zaposleni, nego onaj nezvanični deo ekonomije, gde ste i na privremenim i povremenim poslovima, gde ste na poslovima gde radite na crno, na poslovima gde niste u zvaničnim registrima, gde se na vas ne odnose ona tri minimalca koja vlast daje, da nekako održi socijalni, odnosno red u državi. To ističe nakon ovih izbora i očekujemo veliku krizu i u Srbiji i u cijelom svijetu. Krajem leta i početkom jeseni. Zbog toga je tolika žurba na izborima. Ove posledice, poštovani građani, osjećate na vašim ličnim budžetima. To osjećaju svi preduzetnici u Srbiji. To osjećaju, recimo, vlasnici kafana, kafića, restorana, gde više su
oni koji su posjećivali te restorane, koji imaju recimo korporativne račune, više ne plaćaju svoje račune, pošto privreda više nema novca. Ovo osjećaju svi poljoprivrednici, sva domaća gazdinstva, kojima su pijace bile zatvorene ovaj duži vremenski period, ljudi su stekli sada neke malo drugačije navike, pa osjećaju i dalje velike posljedice. Osjećaju svi preduzetnici koji su za sve ovo vreme morali da plaćaju sve troškove. Znači, ne samo poreze, nego i zakup i doprinosi za zaposlene itd. Prema tome, posljedice nam tek dolazi. To su posljedice neodgovornosti vlasti. Šta je trebalo da se uradi za vreme ove krize? Pa sad je već prilično jasno da je virus opasan, kao i svi drugi virusi prehladne gripa, za stare i bolesne ljude. Smrtnost je otprilike negde na nivou svih ostalih virusa prehladne gripa, to je negde oko 0,1%. Gde je ovaj virus opasniji? Izgleda da je zarazniji. To onda znači, ako je zarazniji, da će se lakše preneti na rizičnu grupu starih i bolesnih, koji onda imaju, nažalost, veliku verovatnoću da umru od posledica tog virusa ili da im se zakomplikuju druge bolesti koje već imaju. Negde oko 80% građana, odnosno za 80% ovih pola u stvari svih preminulih u Evropi je u staračkim domovima. Negde prosek godina je 80 za sve koji su preminuli. Znači, ako je pola njih preminulo u staračkim domovima, ovo vam govori da su mere vlasti bile potpuno neadekvatne. Nisu zaštitili rizičnu grupu, nisu zaštitili stari bolesti, a zatvorili su zdrave nacije u kućni pritvor i time izazvale praktično svetsku recesiju. Ova neodgovornost se vidi u Srbiji, od svih preminulih u Srbiji od virusa, svaki četvrti je u jednom staračkom domu, a to je gerontološki centar u Nišu. Prestali su da izveštavaju uopšte o tome gde su preminuli. I onda vidimo iz svega ovoga da se kriju podaci i da vlasti to kriju kao zmija noge, pošto pokušavaju nekako da opravdaju ludilo koju su izazvali i da u stvari nastave ono što jeste plan iza svega ovoga, to je kontrola ljudi i udar na slobodu. Što se tiče Srbije, dosta je bio za bojkot, ali bojkot u kome učestvuje cela opozicija. Bojkot u kome ne učestvuje cela opozicija je samo jedan besmislen, očajnički čin ljudi koji ne znaju šta drugo da rade. Mi smo iskreno verovali u bojkot, onda smo videli kako se polako bojkot urušava. Znači, prvo su se ocepljivali od SZS-a, pa su izašli Zelenović, pa Paunović, pa Stamatović, jedan po jedan, i nekako svi su, uključujući SZS, govorili, pa to nije toliko važno, oni samo izlaze na lokalne izbore, moraju da zaštite građane Paraćina, Šapca, Čajetine, kao da građani Starog grada, građani Niša ili građani Novog Sada ne trebaju istu tu zaštitu od loše vlasti. Prema tome, ta čitava farsa, da smo videli da se dešava, nastavljena je kroz kilavu kampanju za bojkot, gde smo tražili dugo vremena da se uozbilji ta kampanja, jer toga nije bilo ništa. Onda smo dobili poslednji udarac, a to je izlazak 1,5 miliona i nakon toga izlazak Sergeja Trifunovića na izbore. Draga Đilas pomaže, finansira jedne ljude. Sergej ušao u politiku na nagovor Dragana Đilasa. Prema tome, ova igranka očigledno ima neki cilj, mi smo taj cilj prozreli i obavestili građane. Znamo da vam se ne dopada, znamo da vam je teško, pošto ste prevareni, isto kao što su i nas pokušali da prevare, pa moramo da vam se obratimo na ovakav način, kada razmislite o tome šta se u stvari dešava. Verovatno ne znate, na listama koje pravi Pokret slobodnih građana će se naći kadrovi DS-a. Jedan deo kadrova je otišao na ovu listu DS-a, drugi deo kadrova će otići na liste PSG-a. Cela ideja Evropske unije koju sprovodi, koju upravlja Balkanom i koju sprovode Vučić i Đila zajedno, je preraspodela opozicijalne scene, gušenje prave i opozicije i da u Skupštini nađemo samo bivšu i sadašnju vlast. To je cela farsa, to je cela igra. Mi to nećemo dozvoliti, jer ako nasednemo na to,
Ovaj besmislen čin bojkota, u kome samo deo opozicije bojkotuje, a velika većina ne, kod građana je već stvorio utisak i oni znaju da je bojkot urušen i srušen, tako da nećemo postići ciljeve, a ciljevi su niska izlaznost i nelegitimna skupština, kako bi ih naterali da dođu, laterali vlast, da dođemo do fer i poštenih izbora. Ako to ne možemo da uradimo, bojkot postaje besmislena igranka. DB neće dozvoliti da od nas prave budale. Ova igranka traje očigledno neko vreme, mi smo od osnivanja DB govorili o tome da je Srbiji potrebna treća opcija. Ta treća opcija jeste DB i oni koji nisu bili ni bivša, ni sadašnja vlast, istrajeće u njegu. Kada će doći do promene? Promena se ne dešava na ulici, odnosno kad god su bile promene pod navodnicima na ulici, te promene su bile instruirane s polja, u cilju nečijih interesa. Isprovodili su ih na ulici huligani raznorazne udbe. I to je dovodilo do tih, nazovi, promena. U Srbiji pogledajte dokle smo došli. Nama treba drugačija promena. Nama treba promena u glavama ljudi. Da shvatimo da smo kolonizovana zemlja, da se s nama upravlja spolja, da Berlin upravlja kompletnim Balkanom, da postajemo njihova kolonija jeftine radne snage iz koje naša deca beže iz Srbije i sa celog Balkana i uglavnom idu u Nemačku za potrebe nemačke industrije, a da će ovde u njihovim fabrikama, nemačkim fabrikama za jeftinu radnu snagu zapošljavati migranti. Migranti su žrtve, kao i mi. Njima su razrušene njihove zemlje i koriste ih kao način da udare na suverene zemlje sveta. Ko? Pa globalistički pokreti, na svetu globalistički političari koji sprovode ovaj teror nad stanovništvom i oduzimanje ljudskih prava. Ključni događaj ove godine u svetu će biti ti novembarski izbori u SAD i tu će se određivati pravac celog sveta u narednom periodu. Mi duboko verujemo da će prevladati suverenisti. DJB je suverenistička opcija. DJB je članica Evropske organizacije suverenističkih stranaka koji se bore za suverenizam država, za očuvanje suverenih zemalja Evrope. Borimo se protiv Evropske unije, jer Evropska unija nije Evropa. Evropska unija je globalistički projekat gde sede neki političari koje su praktično projektovali globalisti i nalazi se u tri grada. Evropska unija vam je u Briselu, u Strasburu i u Frankfurtu. Ako se pitate zašto u Frankfurtu, tamo je sedište Evropske centralne banke. To je u stvari i suština kontrole sveta. Ovo moramo da promenimo da bismo izvojevali, odnosno da bi ponovo osvojili slobodu. Srbiji je potreban treći srpski ustanak, ali ne treći srpski ustanak oružjem na ulicama, treba nam treći srpski ustanak u glavama ljudi. Ovo je borba za svest građana Srbije, da shvatimo svi zajedno da smo kolonizovana zemlja, da se s nama upravlja iz Berlina, da je vlada Srbije odvela Srbiju na pogrešnu stranu nove geopolitičke podele između globalista i suverenista, da se nalazimo po volji vlade Republike Srbije i bez da su o tome obavestili bilo koga od vas, poštovani građani, nalazimo se na strani globalista, na strani Nemačke, na strani Kine. I ako želite da znate kako će izgledati globalistička, odnosno kako izgleda globalistička vizija sveta i društva u budućnosti, pogledajte Kinu. Kina je država bez ljudskih prava, bez demokratije, bez slobode, zemlja kontrole ljudi, sa čipovanim ljudima, sa kamerama koje vas snimaju gde god se krećete, sa softverom, kompjuterskim sistemima koji prepoznaju lice i gde vas kompjuter vodi. DJB ne želi tako društvo. Naša vizija Srbije je slobodna zemlja, suverena zemlja u kojoj naši građani, vi, poštovani građani, odlučujete o sudbini Republike Srbije. I o njoj se ne odlučuje van zemlje i ne odlučuje se preko poslušnih autokrata koji su na vlasti u svim zemljama na Balkanu i koji praktično uništavaju ceo Balkan i pretvaraju ga u tu koloniju jeftine radne snage. Potrebno je buđenje, potrebno je da probudimo svest građana. Ovo je bitka za slobodu, bitka za svest. Treći srpski ustanak treba da nastupi u glavama ljudi, a ne na ulici. Ukoliko imate neka pitanja za ovo. Imate predstavljeno prilicije.
Što se tiče borbe opozicije u slučaju Boška Obradovića i drugi, svaki ima pravo da definiše svoju borbu, mi podržavamo sve izraze građanske nemoćnosti, sve izraze borbe, tako da smo juče bili da podržimo Boška Obradovića u tome što on radi. Mi ne mislimo da je to rešenje, međutim, ne moramo da se složimo oko svega, vredi da podržimo nešto, zašto mislimo da on pokušava iskreno da uradi. Što se tiče i njega i Vuka Jeremića, mislimo da su obojica prevareni od strane Dragana Đilasa, koji u stvari po nama neiskreno u politici, odnosno i nema političke ambicije, nego samo sprovodi volju Evropske unije, tako da praktično iz Berlina upravljaju sa njim i sa Vučićem, i cilj je gušenje cele opozicije, i s druge strane u Skupštini da nam ostane samo bivša i zadašnja vlast. Ja razumem Vuka Jeremića, te njegove izjave su malo, ne malo, nego baš onako jedno preterivanje, gde ne zna više šta da kaže. Vododelnica, odnosno prilika za promenu, i ovo je nešto što govorimo o celoj opoziciji već duže vremena, je bio 15. mart. Tada se brani ustavni poredak, tada se branila Skupština, tada se branila država i građani, sloboda ljudi od autokratije, odnosno od jednog čoveka koji upravlja sa svima. Tada su čutili. Kad smo ih zvali sve zajedno, ni jedan reč nije rekao tome, osim da su kazali da nije vredno. Sada se praviti nekim velikim borcem i pričati o tome je zaista potpuno deplasirano. Đilas je srušio ovaj bojkot. To što su njih dvojica prevareni, nama je žao, vreme im je da se probude. Oko toga, takve izjave i napadi na kolege, mislim da nisu primarili. Međutim, to je njihova politika i njihovo pravo da to tako govore. Da ponovim još jednom, vododelnica, ja mislim da je baš taj termin je bila 15. marta. Tada se odlučivalo između ljudi koji se zaista suprotstavljaju režimu i žele vladavinu prava u Srbiji i oni drugi koji čute. Svoj čutanje su dozvolili da nam se desi ovo sve što nam se dešava. Da smo tada bili u Skupštini, to bi bila potpuno drugačija priča. Tada su čutili. Prema tome, ovo je sada srušen bojkot, moramo da vidimo šta dalje, valja nam proći kroz ovaj period i onda ćemo videti kako će se to dalje razvijati. VBB već duže od dve godine govori jednu činjenicu po nama. Vučić neće pasti dok ga podržava Evropska unija. A njega podržava Evropska unija u svemu što radi u Srbiji. Na sreću, Evropska unija se ljulja i mislimo da neće preživeti ovaj mandat EU parlamenta i to će biti u stvari prilika za promenu i jačanje suverenizma DB člana. Hvala. Možete li da mi prokomentarišete te ekonomske mere vlade, mislim konkretno ovo uzimanje kredita po kamatnoj stopi od 3%, deljenje novca građanima i onaj deo koji je predviđen za privredu? Pa mislim da je kristalno jasno da se radi o predizbornoj kampanji. Novac im treba da bi kupili glasove građana, to su radili za svake izbore. Inače, to je rađeno za sve izbore od kako je više stranačija u Srbiji, da ne bismo zaboravili. Činjenica jeste da je danas gore nego što je ikad bilo, međutim, nema neke velike suštinske razlike u onome što se dešava. Naravno, kada zatvorite domaću privredu, proizvodite recesiju, imate manjak priliva u budžet, to za sobom povlači da morate da se zadužite, nema drugog metoda, imat ćete veliki privredni pad ove godine. Naravno, pokušali su sa tim da prodaju priču da će biti 1%, pa sad možda 3%. To vam je vrlo slično onome što se dešavalo 2008. godine, kada je bivša vlast pokušavala da kaže kako je ova privredna kriza, koja je tada nastupila, u stvari prilika za Srbiju. Ja se nadam da se još sećate toga, imali smo katastrofalne posledice toga, što je normalno kad svet stane, staje i Srbija, ne možete to da promašite. Ključne mere su propustili da donesu, a ključne mere nisu deljenje para ili subvencionisanje stranih investitora ili deljenje novca da bi preživeli oni koje smo već subvencionisali, održanje globalnih korporacija, nego zaštita domaće privrede. A šta je potrebno domaćoj privredi? Pa jednostavne stvari. Smanjenje poreza i doprinosa za trećinu, za građane uvođenje univerzalne socijalne zaštite, besplatni udžbenici za svu decu u Srbiji, besplatni vrtići. Mi smo taj paket mera predstavili na samom početku krize. Nažalost, ni jedan medij to nije preneo. Govorim o ovim zvaničnim medijima sa nacionalnim
frekvencijama ili koje se čitaju po celoj naciji. Znači, ovaj paket mera koji je svima potreban, rasterećenje domaće privrede, ne globalnih korporacija. Jer znate kako, u svakoj krizi, znači od poslednjih ne znam koliko godina, stotine godina, profitiraju uvek banke i globalne korporacije, a cenu plaćaju građani, domaća privreda, porodične firme, domaća poljoprivredna gazdinstva, preduzetnici. To uvek tako bilo. Naša vlada sprovodi tu globalističku, levičari bi je zvali neoliberalno, mi je zovemo globalističku politiku, koja štiti praktične interese tog, to se više ne zove krupni kapital, to je globalni kapital u tom globalnom sistemu ekonomske moći. Znači, naša vlada su marionete praktično tog sistema, nije samo naša, svi na Balkanu, a i šire u celoj Evropi, Evropa je pala pod taj uticaj, EU nema alternativu globalnog poretka, na sreću bude se građani Evrope i ruši se taj ceo sistem. I samo bih vas još ovo zamolio da mi prokomentarišete, mislim na predsednika Vučića, prvo neću da pričamo o imigrantima, onda preko noći šaljem vojsku u Šid. Kako vi to vidite? Da vam kažem, za glasače SNS, i ovo je neko ujedno i obraćanje svim glasačima SNS, mi znamo da vi verujete da Aleksandar Vučić štiti nacionalni interes. Vi verujete da se on bori za nacionalni interes. Ono što ne znate, zato što ne čujete preko medija, je da praktično sprovodi nemačku politiku na Balkanu. Ono što nisu uspeli da urade za dva svetska rata u poslednje 200 godina, sada ostvaruju milo. Svi jeli, rade, odnosno kao, jedva smo i dočekali, do duše ne nastupaju kao Nemačka, nego nastupaju pod plaštom Evropske unije, odnosno u jajućoj koži Evropske unije. Građani ne žele plan koji ima predsednik SNS-a sa Nemačkom i Austrijom, o naseljavanju preko milion migranata u narednih 20 godina u Srbiji. Da vam ponovim, da znate samo da ste dobro čuli, plan je preko milion migranata u narednih 20 godina u Srbiji. Zašto? Negde oko 50.000 naših ljudi godišnje napušta zemlju. Što znači da u narednih 20 godina ćemo izgubiti milion naših produktivnih građana. Neko mora da ostane da radi u tim fabrikama za jeftinu radnu snagu. Naši ljudi idu za Nemačku, ovde će naseljavati migrante. Ne njihovom voljom, nisu migranti pošti u Srbiji, oni su pošti u Nemačku. Međutim, vraćat će ih u Srbiju i neće imati gde. To je plan. Jer sad, kad glasači SNS-a to vide, recimo vide u Šidu, onda on mora nešto da uradi da amortizuje. Evo, svi se vi vjerovatno sećate, poštovani građani, šta se desilo u Beogradu. Pod plaštom noći, inače, od uvođenja vanrednog stanja 15. marta do prošle sedmice u Srbiju je ušlo preko 4.000 migranata. Znači, našoj deci nisu dozvolili da se vrate kući, a primili smo preko 4.000 migranata. Pa su hteli negde da smeste i jedan od projekata je bio Delivo. Pa su onda izašli meštani na ulicu da to zaustave i zaustavili. Ne, verovatno ne znate da je preko pola tih meštana su ili članovi SNS-a ili simpatizeri SNS-a. Ova priča o migrantima, o koloniji jeftine radne snage, neće proći pored SNS-ovih birača. I to su teme koje ne možete da vidite u medijima, zato što svi mediji suštinski podržavaju Vučićevu politiku na Balkanu. A to je politika, EU nema alternativu, pretvaranje Srbije u koloniju jeftine radne snage, naseljavanje migranata, uništenje domaće privrede i subvencionisanje strani globalnih korporacija i na kraju izdaja, odnosno prodaja poslovne toga. Ovo su teme koje interesuju birače SNS-a i ovo su teme koje ne možete da nađete u medijima, pošto svi podržavaju ovu politiku, pri čemu Pink Informer, Kurin i slični podržavaju i Aleksandra Vučića, a N1 danas, Nin, Vreme i ostali podržavaju politiku koju on sprovodi, ali im se ne sviđa Vučić, pa promoviš u Đilasa. Hvala.